28 polaznika izdvojenog odeljenja Osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Stare Pazove predstavilo se publici u prepunoj pozorišnoj sali u Staroj Pazovi na svom završnom koncertu. Učenici su izrazili zadovoljstvo ovim nastupom, istakavši da su se veoma trudili da svojim izvedbama pokažu koliko su napredovali i šta su sve naučili. Kao mala imala sam veliku želju da se uopšte bavim bilo kakvom muzikom i odlučila sam se za flautu. Veoma je težak instrument, potrebno je dosta i vežbe i truda, a i vremena, jer uopšte nije lako, iako neki možda i misle da je to neki instrument koji je vrlo lagan, a zapravo je baš težak. Nisam ljubitelj nastupa, više volim takmičenja, ali zanimljivo je da dođemo oko ponekad i dociramo kompoziciju. Imala sam malo tremu i sad imam malo, ali lako je svirati flautu meni. 4 godine sviram harmoniku i odlučio sam se, pošto i moj tata svira ovako harmoniku, samim tim sam htjela i ja da sviram, zato što mi se... Samo ovako da probam, da vidim kako će mi ići i vidio sam da mi je išlo i onda sam krenuo da sviram harmoniku i upisao sam se u muzičku školu. Koncert je bio prilika da se još jednom potvrdi kvalitet rada ove škole i da se pokaže svima koliko su njeni polaznici talentovani i posvećeni muzici. Najčešće bude puna sala i to nas jako raduje zato što zadnjih godina mislim da je sve više i više zastupljeno i sve popularnije sviranje klasične muzike u Staroj Pazovi, što nam je neizmjerno drago. Jako puno talentovane dece, jako puno dobre i vaspitane dece, vredne dece, tako da zasluženo im je svake godine na kraju školske godine puna sala. Deca vole da ih neko čuje. Oni vežbaju naporno kod kuće i taj osjećaj vežbanja između 4 zida nije baš tako atraktivan i zanimljiv, tako da svu svoju energiju i svu svoju radost zapravo ispolje na ovakvim javnim nastupima za roditelje ili na takmičenjima. Sve u svemu, koncert Osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević bio je prava poslastica za sve ljubitelje klasične muzike, a mi se nadamo da će ova škola nastaviti da neguje talente i da će u budućnosti organizovati još mnogo ovakvih događaja.